Frage des Kandidaten. Se uvati na ruku, ti će komaj. Pa jebo te vidi, oni stvarno se križu. Da mu jedu dobro. Opa! Brate, znaš oni tamo stiš, tu sad ide. Vidim da stavu duži prema kuće. Pa za dupu ovako idem u kuću, brate. Idem znači u kuću. Sad će ti vidim ovaj smo stiš. Ne, šlance da staviš. No i tamo, ovi se tek spuštaju, brate. E, tamo se sklizu. I bulje mi letalo. Evo je, brate. Samo sam, da skitu. Sedneš i ideš dole sam. Brate, ja sam na dupe i sam... Da se, da skitu sam, tako se spustio, da? Da skitu ja sam, da. Ja sam spustio kola liva i guze. Samo ne možeš da trči kako sve. Bude sve to da hladi. Sad je sa kod drva. Ali, tri dana gore mi jedan auto nije došao. I nam je ovaj doneo mikrofon i ništa. Mi smo se mogli doći. I planinari, i sada je ovaj doktorio. Peške, dođu sa ovim. Skoro te što je. Nije četiri se skrijeva. Tako da pušte još nisam. Eto gdje išlo, podavio sam. Ne, vjerujem. Ko nije stigao? Jedan, dva, tri, četiri, šest... Zgruja, Franjo i Petko. Nema još četvorica. Nije. Zgruja, Franjo, Petko. Ova grupa što radi zasebno nije stigla. Ajde malo, uđite sebi. Ono malo se uđite. Pa malo na sneg, malo na sneg uđite tamo. Tamo pri kraju gdje nije. I znači tamo gdje nije knizalo, momci. Ano, od Karajci još tamo, e, ko je ovaj golom leđa? Sima. Ja? Kad si golom leđa, bre, majke, ne. Evo ovam, golom je sve. Idem u sneg, da ne trebaš ne. Mate ga na leđa. Ovaj gorni, sve što pusti, pogled sneko. Evo da pomrne. Ovo, bavi se, ti ga potresi. Odmah. I zavrti kruče.
Aj, posle možete uvacite ruke, pa da se na prave ruke, pa da polako prebacite. Šta je, Dukiću? Šta zabušavaš? Koliko si puta letio? Pa, petle su ti otišle. Uzi onaj šuter, da se nadlatite, pa malo istegni jednu stranu, pa drugu stranu. Da se istegni, a sad to ovdje, pa drugu stranu. E, neko nadlati, ajte. Nije to nadlati. Evo da bude zasukan. Radio fino mi. Dođu ti se, što malo zasukan. Idemo, mali zasukan se stav. Idemo, ruke. Jedna buda. Stavo kratko je buda. Ovdje. Postaci malo. Idemo se. Ulazim. Ovdje kada budu došli, oni će da samo sve odrazi malo snega i vlake. Idemo, sad ga uvati preko ruku, malo stegni. Ovaj ko je stegnu, taj se labavi. Ovdje, imamo četiri minuta. Prva vežba. 10 će rekati. 1, 10, drugi. Ali uvek iziđe. To je prva vežba. Ajde. Jer ovdje nema stajanja. Uvek u korapure mora da radi. Tako je to pouđe. Te sasvim jedan drugi rad, vidiš koji će dižiti, što nije ništa. Dublje, zadnje, čučneš, pa vistaviš leđa, sve. Tegni nogama, nogama diži. Kod kupova, to je ujedno vežba, dolazite se leđa, preko ruke. Da opadati ispred. E, vi ga. Lato! A ti mijem golf osvoj. A bož mi, kopte. Za kolče noge. Uhvati nogama. Uvati, je bra. Jebem ti, tako smo te. Ne možeš tebi da pomogneš u pičku vatru. Teško mi, da? E, sad idemo leđa. Isto tako. Okreni se, stisni. Leđa. Leđa. Vežba za leđa. Hvati mu noge, malo, malo, hvati malo noge, malo neka isto tako, e, idemo isto tako nešto, tako, bravo, o, bravo, odlično malo, to. Što više nazad. Svaka čast, to, naravno, odlično. To, solar. Više samo istignite malo. Pazi, ovaj koji drži, isti je zadatak, isto je vežba. Prema nazad, prema nazad ovaj što drži. Možda ga sad drži. Deset. Kaže, pogledaj, kaže, još tebe da ga gasi petom, znaš. Da, gazi ga petom, brate, nisam... Kaže, kamion pređe preko njega. Nema znači da vam bude, brate, što se ovo izgleda? Pod vodom, sve, brate.
je počeo ribu nalazi, ja? U, tu, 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 Strunječe, to je za strunječe ovaj sinč. I ja na to ne spravo. Da, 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 odlično. Najbolje sam znači. Dve, tri noći mi je bilo, da sam naviknu malo. I posle spavam samo na tom. I super mi je navikla kiča. Vi to snimate da pošaljete ovo. Za RTS. Da pošaljete. Ajde, neko nek padne, je. E, ali kako, ja sam mislim, e, pokazat ću vam gde sam pao, ja mislim da sam, ko bob staza, ja sam 30 metara dole išao. Hvala i Franković, kad se pođa ovom izbrzitom, pao još u čoveku u kuću, da znate što mi. Pao prvo na kuću, ima mali ovako putelje do kuće, do kuće. Gde sam leteo, ovde sam krenuo. Krenuo sam ovde i ko bob staza dole, dole na leđima. Ja vidiš, uklizano. Da, pa pogotovo ovo. Ja kažem, boje preko juče, kažem, ajmo isprobati stazu. Kako da je danas isprobao? Dobro, sva sreća, danas nema trčanja. Ne trebimo posle podne, da odemo ovu stazu. Ne, trebalo bi popustiti posle podne. Ajde, neko nek padne, Bobo, padni malo. Ovo je manji broj pomaga, ponavljanja, ali morate onda težine da budu prilagođene, da bude teže. Da ne bude baš prelako. Tako, dobro. Obično to ide ovo po 5, a ono će biti po 10, lakše jedino 5, on ima ekstremni režim, ali nekako, zato je njih četvorica, oni su uvek, uvek kasnili. Super, super, tako da. Bravo, majstor. Kada životinja, reci. Ajde, dobro, ne što tako? Koliko ste vi ovdje uradili? Ibra, pa. Samo idemo 5 kila dva. Ajde, neki to ovo po 2 i po. Isto, neki to ovo. Ajde, ajde, kasnite u odnosu na ove. Tri serije po tri, ako nema dodati ništa, ajde. Samo brže, malo kasnite, ajde. Odlično, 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 bravo. Veći, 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 tegne se da stoji, bravo. To, to. Trojke. A? Opet trojke, dvojke, dižite gore. Dvoj, dva, dve serije po dva. Dižite težinu. Dižite težinu, mora biti malo teže, ali da pravilno izradite. A ovde na nabačaju... Ovde na nabačaju pravilno učite se sad tehniku na ovim lakšim težinama. Je, samo jedini, ne, ovo je jednostrana, jednostrana, idemo u početku, jedno pet treninga, jednostrane, posle je obrnuto. Krećemo, krećemo ovaj lakši deo, a drugi deo će biti i penjanje i spuštanje, obrnuto. Tako da imamo u početku da dođete k sebi. Kaj je?
Evo ti ovaj kaj. O, tele! Muškarčina! Ponovit će oni još i dva po dva sa istom i onda im samo još pet dati i neka jednom ponove. Ako im telave još, bilo bi im previše, većini. Mada Janku je malo lakše, ali dobro. Dok nauče tehnički dobro. Gdje ste na dvojkama i trojkama? Na trojkama ste, gdje ste? Šest. Još ste na šest? Još jedno, da. Oj, on. Ja je gotovo. Čuču mi nema isporiti. Biti ovdje guđa kad dođe do... kao rade, neka se pete budu gore, to im je taman da podignu mjesto, kad nemaju one dizačke patike. Tama je ovo odlično. Isto te želim. Kada je serija ovdje? 90%. Jedan, samo jednom. Ali ono, znači, samo težinu podignu. S istom težinom dvojko odradite i onda 5 kila za jedinicu. Dali smo 2,5 podić gore, ali nemamo oni mali tegova. 160. Koliko idemo gore? 5 kila. 75, 80, 85, 90. 5%, daj koliko... Donesim tamo, neka vidim. Evo, Rade, evo vam vamo. Daj Rade. Daj Rade tu. Tu su vam. Sad 80%. 80%. Aj, vas je četiri, ajmo. Sporiste. A sve što? Evo ovdje sve piše. Koliko vam stoji? 120. Sve im piše, što treba čitati. Evo ti ne piše sad. Sve što ne znam ti se ovdje sve. Ja ovdje, mogu stojiti tu, a ja ovdje skupacim. To mene piko, ja sve znam. Ide radio, da s njima da nešto i radiš, je. Da ne ispadne sad... To, široke mišići leđa. Ali imam je...
Vi ste završili, Davore. Četiri puta imate to hodanje. Mnogo ide glava gore dole, mnogo ide glava gore dole. Glava u istoj ravnini mora da bude. Nemojte i previše, dva je dovoljno, ima vremena. Malo odmaraš i čekaš. Pazi Dukiću. Pazi. Grujo, gledaj tamo. To su otežani uslovi, kao drvača dižeš, a on se baca. Sad, bučicama, ovaj, ramena. Koliko imaju? Isto četiri serije, koliko? Da. Ajde, sad ćemo. Evo, a onda brate drugi. Pa onda drugi rade i tako. Ajde. Ide, na dvojkama ste.
90%. Imate tamo papir i... 85%. 85 dvojke. Imate papir za težine? Ja znate koliko ide? Da, da, znam. Radi ovaj stolar, a? Kako će da te udavi? Mislim ti njega, ne? To je se, to! A vidjet ćemo. Ja davim jednom rukom. Drži, drži da ti mene malo snimiš. Mislim, ja vidim tu. Vidiš? Pišite nešto. Dosta. 10, 15, 20.
Ovo je to.
Imamo vremena, zato smo tu, nigde ne žurimo. Ti onda mi držiš šilca, ali ja sam to prijavljeno.
Kilaže, znate kako dižete? Pa imaš tamo, piše ti. Sve ti piše. Nemojte na pamet. Nemojte. Ajde, 95 kilo, ajde, da manje, nastavite tu.
Je ovo slatko, a? Uzmite onu šipku onda, to je na trzaju bila. Pazi. Petica je još jedna i dva i pol. Petica da imamo dva i pol.
Vidimo ovdje koliko. 75.
Evo, 75 kilo.